Aj sad će da se ugasi vatra, aj na spavanje. Ajde da ne. A zašto? Ajde. Ima vremena, još sam mlad. Ajde idemo ujutru u Rsovce rano. Ajde pođi. Čak tamo. Da, ajde. Ajde. Dajde. Ajde, vozimo ono. Ajde. Ajde, ima posla. Ajde. Ajde, mama. Evo. Evo. Ovde je svaka zvezda koja padne na noćnom nebu nada da će sutra biti bolje i da ćete vi sutra biti bolji čovek koji će biti koristan svojoj porodici ili drugim ljudima. Kada sam u gradu često pominjem svoj život na planini, ljudi se oduševe, zainteresuju. Nesebično ih zovemo da nas posete i oni veoma lako obećaju. Međutim, kada se približi leto, odjednom pojave se neki važniji poslovi ili počinju da se raspituju za mene nevažne detalje kao šta radimo bez struje, šta radimo bez televizora, a gde grejemo vodu, kako osvetljavamo kuću, da li se bojimo groma, ima li zmija, krpelja, drugih strašnih životinja, kako se kupamo i tako dalje i tako dalje. I na kraju, kada dođe leto, mi se ovde stacioniramo, čekamo goste koji se obično nikad i ne pojave. Ovde nemamo puno komšija. Marija Petrović je moja prva komšinica koja se nastanila na 7 km od sela, uzvodno uz reku. Ona igra šah. Nekada je bila državna prvakinja,
ali shvatila je da je puno vremena u životu propustila i povukla se ovde na planinu da druguje sa vodom, sa životinjama, sa pticama i sa zmijama. Evo, aha. Evo je, mrtav. Ne, nemoj da pominješ. A ja ih stvarno ne vidim uopšte da skitaju po ovoj livadi. Šta jedu, nemam pojma, valjda miševe noću. Ali me čudi da su ti malecki, možda su još tu. Ne viđam treću, možda tamo ona. Ja ne znam kako se zmije hrane, životinje. Rado! Molim, Miro, Tu nisi, evo me malo odmaram. odmaraš. Mi pošli na gore. Zdravo, Evo, Miro, kako si? evo malo da odmorim. Dosta sam Otvorili radio drva? danas, brao sam drva, pa malo da odmorim i idem posle da opet da radim Dobra ti nešto. ova pesma. Dobra ti ova voda, ladna. Ladna je, ledena iz torbara dovedena. A gde ti je torbar? Nije torbar, nego torba. Torbara, Torbara. torbara. Zašto li tako To zove? je, pa to je tako strmina da praznu torbu ne može da izneseš gore gde izvire ova voda. A gde je to? Koliko je daleko? To je ovo iza šume, iza nas, 600 metra odavde. Pa kako ste je doveli? Crevom. Pa ste ukopali crevo? Ukopao sam crevo, napravio sam kaptažu A? i životna želja mi je bila da dovedem vodu iz torbara ovde, da bilo koji prolaznik prođe Putnici da se... i putnik, namernik svaki da se napije i da se umije. Teta Borinka, kako si se od čiri izlečila? Išla sam kod lekara, išla pa jedan lekar mi je kazali iz Pirota, a ja sam Piroćanka u Dojkinci, živim ali Pirot. I on mi je kazal da se lečim sa strave, svi lekove su na mene probani, a čir mi je ženski ne može se aperiše. Ako se aperiše, ja skratljeva mi se živ. I ja sam ovu bukvicu i medovo živovlaka. Da, živovlak, da. Osušila pa sam smlela na mašinu, pa u kilo med sam turila pa sam kusala na šteset. Ovu travu sam pila kavtarionat, koliko može tako da vaneš sa ruku. Kusala sam i od medat i onda sam se olečila. I nemam čir, a sad sam 77. Svi preci preko majčine linije potiču upravo odavde. Moja priča počinje od moje prabave Velike koja je živela više od 100 godina, rodila 10 dece i radila do posljednjeg dana. Ta baba Velika je neki lik sa kojim se ja ponekad podsvesno identifikujem, zato što je, kako su mi pričali ljudi, volela kao i ja da se penje na drveće, da bere plodove i neumorno je snabdevala porodicu svime što joj treba. Baba Velika imala 10 dece, jedan od njih je bio moj deda po majci. Deda kada se oženio nisu mogli da imaju dugo dece, odnosno imali su decu koje su se rađala mrtva, da bi posle toga od 6 dece jedino moja majka ostala u životu. Majka je volela da uči, otišla u grad i ona se prividno udaljila sa planine, da bi se u nekom trenutku, koji je to bio veoma povoljan za mene, odlučila da napravi kuću koju sada ja koristim. To je neki njen poklon meni, zato što sam ja ovu planinu upravo prepoznala kao prostor kome pripadam, prostor koji me na neki način uhvatio i ja da znam da za mene nema druge planine. Ja osjećam da ovde pripadam i da ću ovde verovatno da se vratim kada završim sve poslove koje imam u gradu. Ja osjećam da smo mi povezani
sa svime što nas okružuje i osjećam da naš život treba da bude nekakva celina koja ima svoj izvir i svoj uvir. Između našega izvira i našega uvira čovjek potpuno kao biljka se podiže, donosi nekakve plodove pre nego što zamine i ode pod zemlju isto kao i biljke. Ovde ljudi govore da čovek se rađanjem diže, kao što se sunce diže i da na kraju svoga puta zaminjuje, odnosno zalazi isto kao što sunce zalazi. Zaminjuje dan, zaminjuje godina, zaminjuje ljudski vek i to nije nikakva drama i nikakva tragedija. Između izvira i uvira čovek treba nešto na početku da uzme i nešto na kraju da ostavi. Osjećam da imam dug prema prirodi koja mi je tako puno dala i dug prema precima i prema rođacima koji ju žive, kao i svim seljanima koji mi nisu nikakav rod. Dug prema planini pre svega, koji želim da na neki način vratim time što sam pokušala da napravim jednu knjigu koja se zove potpuno prozaično Kuvar, ali kuvar samoniklog bilja, koji je velikim delom nastao upravo ovde na planini, dok sam pokušavala da ono što me okružuje nekako prenesem na trpezu i iznesem pred svoju porodicu i nadam se da će taj kuvar zapravo kada se pojavi onako kako sam znala i umela da ga opremim, čitaocu uspeti da prenese osjećaj slobode i osjećaj ushićenja što smo deca prirode, što se nalazimo upravo na ovoj rajskoj planeti koja brine za nas i da sve što nam je potrebno mi zapravo već i imamo.